pravu ste, evo privodim ovo kraju, jes, imamo dva dana, nije bilo ni malo lako, ali eto, hvala Bogu, završili smo sve, ono što je najbitnije za nas, nema povreda, ekipa zaista izvredno radi i svi su prezadovoljni. Još imamo te dve utakmice, shvatamo maksimalno ozbiljno i daće Bog da to sve bude kako treba. Pa sa pravom se nadamo da hoće, evo, stižu nam i kvalitetna pojačanja, tako da kažem, s pravom se nadamo da će biti sve kako treba. Protiv Niša ulazimo, nadam se da će navijači biti uvijek u onom broju kao do sad i moramo da uđemo 100% kako bi utakmicu materializovali u naš korist. Kako da ne, moram zaista kažem da je Hanover jedna ozbiljna ekipa, igrao sam tamo i znam i privilegija igrati protiv jedne takve ekipe koja zaista ima izvanredne igrače i ništa, to je za nas onako prava prilika da pokažemo sad na kom smo nivou i daćemo sve od sebe, vidjet ćemo, nadamo se dobar rezultat.